pa snimite. Šoško, snimi gore. Vadi. Ajde, vadi. Može u bilo koje
na luci. Marke. Marmeno. Mi smo baš se jasni. Kažu, zlato za zlato ili ne može. Zlato za zlato, gotovo. Da kažu što ono doželje ja pogodim. Nemoj da stavim na oče, jer sad da te ne poznajem. Gotovo. Nego vadi pare, da se dogovorim. A te pare gre, mi smo došli da kupovinu ne robim. Za devojku. A jeste, jeste. Običaj, običaj. Nećemo mi ovo na prišla polka. Ali ja čujem da goca nešto običaj, što te kaže. A da čujem ja naš prisko ovaj kad stavam. Vidi, brate, vadi ti ovako polako. Marko, samo malo. Ne, ima običaj ništa. Hiljadu maraka polka. Ne, hajde da čujem ništa. Hoćeš da kupiš kola? Stani bre, evo Jugo, ne čekaj, te dogovorio sam se danas. Ako hoćeš da... Ajde, ajde, da se pokažete, da vidimo... Ajde, prijatelji, ne može. Da vidimo koliko... Kako pokazivanje, mi smo se pokazali, momak, ne može biti lepo. A, devojka i moj konja. Devojku ćete tek sad da vidite. A devojku? Prvo pokaz. Devojka da se vidi. Ja ne znam. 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 Šta je dobro? Ne, evo. Zašto je dovoljno? Ili se mi vrati? Zašto je dovoljno? Mi se jedno neće da je... Ovo burek ne može da kupiš. Ma to što je? Bože na potpis, nema već. Ne može nikako. Rekove, čekaj. Zašto je ovo? Ti je burek, pleca, slobodno. Mi je Abramović pobedio. Za zvaki, a? E, za zvaki. Abramović nije dobio, samo 30 pivamo. Marko, ovo pis. Marko, Abramović nije dobio. Ne vize samo pivamo. Ne vize samo, ja ne znam. Još za muziku mi ostalo. Moram se vraći nešto da platim. Ovaj, čuo sam da Narodna banka daje kredite, ovaj, uzmi kredit pa za njih. Da, da, da. Deviza. Evo. Ne, da, ja sam da skinem. Ja sam ti da skinem. Izvolite još ovo. E, ja mislim da je dobro. Ja da mislim i ja, ovaj. Znaš, dele kredite, ali nova vlada deli kredite, pa vidi ako može kredite. Dobit ćete očekuje, dobit ćete očekuje, ajde, ne problem. Dobro, dobro, ovo je za pisa. Vidi što se nas tiče, vi možete odmah dužiti. Vidi, to ćemo sutra da... Ali mora da zira. Da, inflacija, vidiš kako je vreme, opet kriza, bez obzira što se nam ukinuli. Bez obzira što se nam ukinuli sanice, vidiš, cene rastu, ovaj, sutra nećemo smo pisati. Mi idemo tamo ili ovamo, brate. Ovo se sve snima. Ovo je jedna ram, polo se Dobro, ovo dobrovoljac je kajde, ovo je kajde. Znaš što je problem? Što ona sad traže ljudi izađe. Mi odnosno, gade. Služi, moći se pogledaš, mi odnosno, ona kuća odnosno da izađe. Ako ti se udeliš ovamo, to znači. Sad ona traži da dođe ovamo, Boga mi će da... To nikako. Evo, sad, sad. Daj, ajde. Evo, 20 dinara moramo cipovo da stavimo. Za vas jeste, za mene ne. Namučit ću vas ja. Ej, slušaj, slušaj, gotovo što ti govori. Tišina, bre. Bože, čuti. Ti se razumio, ti si čovjek, brate, vidite, nešto uvijek, molim. 20 dinara su dali, samo Bože. Bože, samo 20 dinara. Ti si razuman čovjek, bre. Ozbiljni si, brate, vidi nešto. Džani, brate, ja se ti ne vozim. Mnogo, mnogo. Poradim, brate, ovo lovo. Evo još 10. A, još 10. A, još 10. A, još 10. E, sad ćemo ovdje do pola 12, ako ne bude, otići ćemo i do tebe sad. Ne preze, ja zlato stavljam ono mnogo više vredno. Da li 200 dinara? Zlato. Triko tu zove, ja vre neću. Triko! Slušaj, daj nešto deviza i... E, deviza da završimo. Deviza je ovo da znaš. Sutra mu već ne vredno. Gotovo. Nema vredno.
Pa ide daju šta je ovo, brate, ovo? I slučajno dok se sam ne shvati, zna se kako ide će ovaj. Prema tome ne može čuje Marko, tu si. Nikad. Srđane. Evo, vrati pare, Marko. Moja pa mi smo pare davali ovdje. Nigde, ništa nema. Ne pa mogu li ja malo da upotrebim ove vešte prste ovako? Mi te znaš. Marko, čušta ti da... Što je? O, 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 evo, našo 20 mara. Ko kaže? Našo si 20 mara. Ko kaže? Našo 20, samo 20 maraka naš. Samo 20 maraka naš. Ajde, još 20, da se dogovorimo. Još 20. 10 je dosta. Pa ćemo da se dogovaram. O, vidiš ima i devize. Ima, ima. Ne, ljudi, ne kažem nešto. Treba u napredak dana da se ovdje učanje. E, balu. Znači, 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 samo zdravlje, da ste svi zdravlje. Znači i pare. Pare i zdravlje. Ne, može vam nije tako lako s našu, za ruku pa. Ne, pa, e, Boga mi prijatelji, zapamtite što ovaj dan. Svi mi poslužuju kada se ja. Nek nas misli nam. Ne, ste, bujo, puno, puno. E, ne, pamtite, puno. Tako da mada se ne pamtite. Čini mi sad izvoli. Ne, plaćamo, samo neka pustaju, brate. Pusti tamo i vrati se ovde, žele neki uzmanđe. Evo, dobro. Znate, mi završimo posao. Pare smo dali. Niste, niste. Dinare, dajte vize. Sve plaćamo. Sad stari svak, evo, sad stari svak. Plaćamo, sve, striče, neko, striče. Nisam da bio striko, ima još. Neće da da. Daj vam. Evo još 10 dinara. Evo damo. Evo, dvaje. Marko, dvaje. Ima deviza, striko, ne može deviza dok ne vidim, nema... Dok Marki ne vidim ništa. Nisu dali nijednu Marku. Ništa, ništa, još 20 dinara. Ne, Ante Marković pobedi. Još 20 dinara. Marko, ne može Marke, nego dinare može Marke. Dobro, ajde dinare sad. Evo, neću više, sad još dinare. Brate, uzmi nam poslu, evo, uzmi nam odela, dodam ti sa kobrata, da ti odgovara. Ne može. Još. Evo koji je broj, če imamo koji je broj? Može. Marko, ne može. Marko, zlato za zlato. A zna se tu striko, ništa dinare. A da oćemo, brate, tu se zna. Neću imao za nju posle, Marko. A da ja znam, ja sam na umu. Evo, još 10 maraka nek dajemo. Ovo je zlato. Marko, ona će ostati bez prsta, mi smo. Dajemo zlato za zlato. Da. Marko, šta je ovo ovde? Još 10 maraka. Još 10 maraka i kuće. Evo, nek da, evo ona će. Mora za cipelu, Marko. Marko, Striko, imaš i srca, Marko. Što ću? Može, a? Puštaj, bre. Pa puštaj, ne možemo više da čekamo. Čekaj, čekaj. Ajde, Marko, ajde, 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 Marko, nisu dali 300 maraka, gosti! A ovo je to šifra, dobro se došli, šifra. Ma i deći dodatak sam i digao, čovječ. Marko, nema smisla. Ja znam tamo ovi čakve, ali spica moramo. Ajde, pare. Moramo tamo cipele, mi nam... Ne, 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 tamo ćemo unutra, unutra. Ne, ne, dobra, kad mi izvedemo ovo. Marko, drži mi lejn. Marko, i sad ćemo izvedete, Marko. Ovdje, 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 drži Milenko. Oni će mi da se ovdje... Da ćeš sad pare, Boga mi. Vratit ćeš ti sad, Marko, te pare naše ovamo. Sad ćemo mi da zatvorimo vrata. Pa ne, ti zađu s para. Ne, sad možete dobro vratit. Su spremne cipele? Molim? Pa trebamo, nego ne dozvoljavaju. Hvala. Daj da provamo te cipele su taman, da nisu uske, široke. Sad ćemo za cipele tek da vidimo. Dobro nam došlo u našu kuću, mi smo platili sve. Sve platili. Niste, niste. Daj samo da vidimo da provamo. Niste, niste, to stricu zahvali ti, platili biste više. Preko veze smo išli nešto, daj da provamo sad te. Cipele i taj čuda pa ću mi lako. Ako mi se ne sviđu mogli... Pomozi vaša žospe, da ste sa srećom. Hvala. Tebi udaje i Saši ženitve. Hvala. Da si nam sresna i da si nam dobro došla. Hvala. Zdrav se. Zdrav bio. Izvoli ti ćeš. Ne, ne.
Ja, guslje, znači može malo bolje ili... Ovo jako bre, deveti nešto, da nije ovo na metalju. Treba bi svi da popijete. Marko, ti. Devojke mogu, to je da spojimo. Tako? E sad, devojke da uzmu po parče. Evo, daj to sve neka. Ovako, sve, sve ko 20. Sve ko to, od sve ko 20. Baš ubrzo malo pogleda. Sve ko malo. Malo, malo. A ko će su dajete, ako ne mogu da je Boga? Sad kako ko? Ja bi onda trebalo. Dajte! Ko još? Tanja! Vidim neko ti mačinu ko koga si. Marko, ti hoćeš da se ženiš? Ti? Kada ti? Dajte, Tanja. Jeli? Ne. Srena, moja mačke i momačke, družo, nije širok. Hvala. Možemo li prstim da vratimo ako se ne sviđa? Može, može, sve, sve. Devere, ti mi nisi potrepio broj. Tesno, tesno, devere. Ovo je tesno, onda je super. Ovo je tesno. Samo je problem da ne bude veliko. Ne može. Nisi se bojena da nije veliko, da mora staviti u budetaciju. Ta manje, ali... A? Prste malo skup. Čekaj, prste, prste, prste. Neće, neće. Ma da si mi ne... Izvadi pare, žulja, izvadi pare, tesno. Ma izgleda je tako, bre, stvarno. Ne, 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 a tesna žulja je cipa. Gledana žulja, sad će biti dobro. Kad je meče bolje. Sad će dobro da bude. Udobnija je cipa. Kad je meče ti dobro. Dževeri, ajde, o. Još je malo, ne može. E, tesna. Treba da kažem da je već. Pritisni do zgoru. Pritisni kako ti je mala. Ne, ne, tesna, tesna. Malo nogo, malo, ajde. Dobro, dobro. Evo, jedva. Jedva, dobro. E, sada. Ružo me to prije tamo od goca treba da dođe. Tako je, tako je, tako je. Goca sa ove strane. Samo da ne žulja tu, pazi ovdje, s našom. Ne, ne, ne. Da mu ovdje ne odere ovako. Tu je nešto malo fejska. Meri, ovdje, ti malo to je ovdje. Ne da mu ovdje ovdje neko ispod pošulja nešto ne bude. Nešto, nešto ima baš. Široko već. Ne, ne, sama. Evo, uzeli ste. Eee. Dajte pare, ko ćete gledati, sad je naša. Nemoj ni da gledate, dajte pare ovako, pa da gledate. Ovako ne sakrivo, nema da vidite ništa. Neka je prija sretnja da... Čekaj.
se zahvalimo, hvala vam na dočeku. Molim, malo tišine. Fino ste nas dočekali, ali nam je najdraže što ste mi najviši poklon poklonili. Tako je. Svi skupa dođemo na venčanje. I mi samo malo želimo, tako je bilo po dogovoru, a do sad smo držali dogovor. Ja verujem da ćemo i od sada. I od sada. I možemo da se zahvalimo za ovdje, za sada je dosta. Treba da idemo malo. Skupa. Dževeri, neka mi je sreća da bunda. Ješte. Evo i zadnji se tamo, uzmi. Tako, tako. Ajde. Prije ne nastaviti, nijedno ne nastaviti, iako još jeve, čuješ ovo? Jedno ne nastaviti, ovo što ima vremena da dalje. Tako, zeta, vidi, tako, nema ti ima muze. Nije na brzini, znao da sam ostavio. Nije na brzini, znao sam ostavio. Nećemo, vidit ćemo, sve vidit ćemo. Mm-hmm.
Božijom Gordanom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Zaručuje se raba Božija Gordana, rabom Božijim Sašom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Gospodu od srca mojega, Gospodi od nas, Sini Sanci, Bogu Tvijaka, Rava, kome su sami priveše poslane nači, nebe su Gospodin slovi sanku, i otkrimu ti on preko da hvala će ode, pronađe, zaruči je zlo, ti sam tako svoj zaručenje od Bogu, koje je Saše godare, Gospode, pomiluj Bože sveti svoj.
koji se praha zemlju stvorio čoveka i od tebe njegovu sazno ženu i dao pomoćnika prema njeme znakom da ubudu svoj šans da čovjek ne bude sam na zemlji. Ti sam sada gospodaru pruži ruku svoju i svetog obitališta tvog i sidinovog raba tvojega i ovu rabu tvoju jer ti sidinje ženu sa mužem združen dušnost i venčano telo dar im porodu živanje dobro deci jer tvoja moć tvoje carstvo sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, svakda, sada, uvek i u vekove, vekova, mir. Sviješ mu, žena tvoja moca, i Sina i Svetoga Duha. Venčava se rab Boži Saša s rabom Božijom Gordanom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Venčava se sluškinja Božija Gordana za pomoć Otca i Sina i Svetoga Duha. Gospode Bože naš slavitra prizivati tebe nebeskog Boga Otca i govoriti Zacno sile i slavo se i sine što duha svek i uvek urekovan mir svima. Glave svoje gospodu priklonimo u noša i sina, amin, i svetoga duha, amin, u ime oca, amin, i sina, amin. Svetoga Duha, amin. Isa je nekoj, djela je mjevo čeka, Gospodi ja njemu, njeko žele liča. Venac godine i pred ove vence da se polažu na one koji su zakonom braka sjedinje jedno s drugim kao što da deliš nagrobcu mudrosti jer srednji sjediniš u tom zakonjeni brak ti i ti nevesto bude uzvišena kao Sara i obradi se kao Rebeka i razmnoži se kao Rahilja veselići se svojim mužem čuvajući granice zakona jer je to po volji Božjoj. Amin. Gospodu se pomolimo, Bože, Bože naš, koji si došao u Kanu Galilejsku i tamošnji brak blagoslovio, blagoslove sluge tvoje koje s tom promisu stupili u bračnu zajednicu, blagoslovi njihove ulaske i izlaske, umnoži dobra u životu njihovom,
primi vence njihovim carstvom, čujući neprve neprošne i besprekorne u vekove vekova. Mir svima, glave svoje Gospodu priklonimo. Otac, Sin i Sveti Duh Sveta, jednosušna i životna Trojica, jedno božanstvo i carstvo, neka vas blagoslovi i neka vam podari duh život, dobar porod, napredak u životu i veri, i neka vas obaspe svim zemaljskim dobrima, i neka vas udostoji obećanja, blaga, nasljeđivanja, molitvom vam svete, Bogorodice i svi sveti, premudrost. Slava tebe, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Hristos, istin ti Bog naš, koji u Kani Galilejskom, svojim dolaskom pokazao brak časnim, neka nas molitvom prešte matere svoje, svi slavni, svekali apostola, sveti bogovenčani carava, ravna apostola Konstantin, Levne, sveto koliko mučnika prokopio su sveti, pomiluj i spase, ko blagi čovjeku ljubim. Dan i današnji praznik, sveti Arsenije, neka bi dali da ovaj brak bude blagosloven kao onaj u Kani Galilejskoj, da vam Gospod Bog podari prod dobru, savršenu i uzvišenu ljubav, dobru, poslušnu i uzvišenu djecu, da doživite duboku starost i da vidite sva jerusalimska dobra u sve dane i svu večnost. Amin. Amin. Nekaj sa srećom. Nekaj sa srećom. Thank you.
Свою.